E, pojano smijeh. E, što si tako? A malo prije si tako hvalila vladu, sad kao foliraš se. Maš, prije, ko je hvalio? Pa ti, evo i Danica potvrdila. E, to se s njim kucao sam, jesna? Ne. Nego? Uzi ovaj telefonac premjero. Daj u selu da te hvalimo tam piču. Aj pogledaj jednom samo. Nemoj. Jer kako to slatko, kad čuje vlada to nemoj vas istop. Sada ste imam minus snimanja dosta. Pa znam, na dobro to. Dari glavu, na to. A ne! A zar mi se ostavimo sad na 5, znam šta će ljudi misliti od njega kad ide na 5? Pa da je to domaćica. Pazi, je, da. Pa znam da mi, dupe, ti će mati para, ne moraš sad to lupati, pičko. Mati, još sam je. Mati, evo 5, evo 5, evo 5, vidi, vidi. A ne, beri se. Okak ćemo te na fis. E, imaš, imaš. Pa ja tebi ne verujem, mene baš briga što to... Daj, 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 to, to! Ne pogledaj, ovo zlaptop, ovo zlaptop! A to, to! A, naredim! Šta radim? Evo pita tata.